I evo, imali smo priliku malo da čujemo iskustvo od mojih gostiju, s obzirom da Republički geodetski zavod se upravo nalazi u neposrednoj blizini ove beogradske pijace, pa kada se otvori prosto malo za pauzu i oni se trude da se zdravo hrane. Dobro jutro, ljudi, hvala vam što ste došli ovoga jutra. Doktor Marina Jovanović-Milenković i Bojan Teodosijević. Ovo je deo tima koji radi na ozbiljnim projektima kada je Republički geodetski zavod u pitanju. Jel vam prija sad ovo što ste nekako proglašeni preduzećem koja je nekako budućnost Srbije kada govorimo o implementiranju svega onoga što je inovacija, komunikacija, jedna brzina komunikacije koju nas negde očekuje u budućnosti? Pa tako je. Ja moram da priznam da Republički geodetski zavod već poslednjih godina prati te trendove razvoja kada je u pitanju svetsko tržište, a vezano za geoprostorne podatke. I u skladu sa tim prati i uvođenje tih novih tehnologija u same te poslove koje su vezane za Republički geodetski zavod. I u tom smislu je i projekat koji se trenutno realizuje u Republičkom geodetskom zavodu. To je projekat pod nazivom Unapređenje poslovne klime u Srbiji. Projekat je zajedno u saradnji sa Švedskom agencijom za kartografiju, katastar i registraciju zemljišta. I naravno u tom projektu će biti uključena i druga ministarstva i agencije. Šta nam zapravo ove? Mi smo imali priliku već da razgovaramo sa ambasadorom Švedske u Beogradu tim povodom, baš saradnje sa Republičkim geodetskim zavodom. I evo mi sad kad kažemo Švedska, nama to zaista zvuči, a i tako je, imala sam priliku da vidim, kao jedna zaista uređena država. E sad, na konto tog iskustva, postoje neke stvari koje su njima zanimljive ovde kod nas, kao neka vrsta izazova, a naravno da vama kao struci mnogo znači ono što je njihovo iskustvo. Sad, koliko je ono primenjivo na prostoru u kome mi živimo, generalno, kada govorimo kako teritoriji Beograda, tako i čitave Srbije, Marina? Pa naravno da je primenjivo. U svakom smislu je dobrodošlo njihovo iskustvo i pomoći će nam u realizaciji ovog projekta, jer to u stvari uspostavljanje, mi radimo na uspostavljanju nacionalnog registra investicionog mapa. Sad će neko da se pita u stvari šta znači taj nacionalni registar investicionih mapa, ali to podrazumeva da se na jednom prostoru, tačnije na digitalnoj platformi, u ovom slučaju u pitanju GeoSrbija, postave određene lokacije na celoj teritoriji. Tako da će se izgubi onaj tradicionalni koji još uvek postoji, taj vid komunikacije sa investitorima, da vi sa investitorom... Telefon, pucanje na vrata, kancelarija, dobro. Tako, da li imate neku investiciju, da imamo, pa ona izgleda ovako, onako. Po ovom pristupu, jednim klikom ćemo imati uvid. Jednim klikom, upravo tako, raspoložete potpuno sa svim informacijama na celoj teritoriji. Gde onda možete da vidite, treba mi takva lokacija, namena joj je za stanovanje, namena joj je za industrijsku delatnost, tako je, znači javna namena, a onda sagledavate, potrebna mi je blizina autoputa ili mi je potrebno da mi za to postrojenje, fabriku, da imam određenu električnu energiju postrojenja. Tako da sa jednim klikom, dva, vi ste dobili pregled cele Srbije, cele teritorije, a onda tek ulazite kasnije u poslovne pregovore sa opštinama. Ono što želim da vas pitam sada, tu je potrebno i implementiranje lokalnih zajednica, koliko shvatamo, odnosno upravo predstavnika opština i manjih timova koje na teritoriji čitave Srbije postoje, da biste upravo u svakom trenutku u zajedničkoj saradnji imali ovu vrstu informacije. Ovo je ozbiljan proces. Tako je, to je jedan ozbiljan i značajan proces. Dugoročan. Ne samo za lokalnu samoupravu, nego i za celu Republiku Srbiju. Ne, naravno, da, poslovna klima, upravo unapređenje i svi investitori generalno koji budu dolazili, a to nam je valjda negde ideja u budućnosti da još dinamičnije privučemo strane investicije. Tako je, sve u cilju Vlade Republike Srbije, digitalizacije, a kako ovo. Tako da se vratim na ono vaše prethodno pitanje, da je akcenat na lokalnu samoupravu. Stvarno je to tako. Lokalno je, mi smo ovo u prethodnih dva meseca radili na zainteresovanje, da vidimo da li su lokalne samouprave uopšte zainteresovane za ovaj projekat. I naravno, oni su i prepoznali značajnost ovog projekta. Javilo nam se dosta opština u tom smislu, međutim u ovoj prvoj fazi, pošto se projekat realizuje kroz određeni broj faza, logično, u prvoj fazi će samo da učestvuje 10 pilot jedinica. Nažalost, samo toliko, ostale jedinice će moći samo da učestvuju u ovoj fazi kao posmatrač. Šta je razlog tome? Pa prvo, razlog tome je, znači, da vidimo da li smo napravili adekvatan model.
da nađemo komunikaciju sa investitorima, da vidimo da li treba da uključimo neke druge setove podataka koji su značajniji za njih, a mi ih u ovom momentu možda ne prepoznajemo na pravi način, tako da kada budu uključene sve opštine, onda ćemo imati model koji će biti savršen. Moram priznati da takav model ne postoji u ostalim zemljama, da smo mi faktički pioniri sada u ovome. Tako da ovo ja očekujem da će ovaj projekat biti značajan. Kada govorimo, naravno, obe smo konstatovali, odnosno svo troje, vidim i da Bojan to potvrđuje, da je to dugoročan prosto proces. Mi sad to ne možemo da kao od danas do sutra, ali opet ono što uvek građani pitaju, a kad će to biti, kojom dinamikom? Jel može da se negde ta dinamika sad u ovom trenutku predoči? Pa može u principu, mada to nisu to neki precizni podaci u ovom momentu. Mi trenutno završavamo proces selekcije tih opština, a onda ćemo da radimo na uključenju tih predstavnika iz tih opština, da pravimo zajedno taj model, da prebacujemo njihove lokacije na tu digitalnu platformu kako bi to uspostavili taj model. Za sada na digitalnoj platformi Geosrbije postoji investicijone lokacije vezano samo za Kikindu i za Vladičin Han, gde i sad mogu gledalci da pogledaju ovo na tom portalu i da vide kako to izgleda. Kako će to u budućnosti izgledati. A onda normalno ovo u budućnosti će se sve više i više ovo to popunjavati, ta baza podataka. I kada je reč o tom periodu, ja očekujem, odnosno mi očekujemo da će to biti prva faza, da će biti završena za nekih oko godinu dana. Bojane, stigle su nam kolege iz Gvajane. Upravo. Hoćemo da lokalizujemo nekako ovu državu, gde se tačno nalazi i da malo gledalcima kažemo kako je sad, mislim, nekako zvuči egzotično. Naravno, to je malo specifična situacija. Republika Gvajana se nalazi na severu Južne Amerike. Delegacija Gvajane obilazi sada trenutno Evropu. Konkretno obići će London, Amsterdam, Beograd i na posledku Rim. To je jedna delegacija na visokom nivou u koju... Beograd se lepo preporučuje u odnosu na sve ove druge evropske metropole da tu u korak bez problema. Upravo to. Cilj posete je prikupljanje najboljih iskustava u obavljanju katastarsko-topografskih poslova. Sam delegacija na visokom nivou, tu spada takođe predstavnik njihovog ministarstva finansija, kao i direktor njihove katastarske službe. Zanimljivo je da je Srbija na neki način prepoznata u samom vrhu kvaliteta obavljanja katastarskih poslova, jer znate kako, ovim činom Republički geodetski zavod je na neki način prepoznat kao institucija koja je u rangu sa katastarskim službama Holandije, Velike Britanije. Oni će takođe obići Rim, zato što se tamo nalazi sedište ove organizacije Ujedinjenih nacija za poljoprivredu i hranu. I tokom njihove posete njima će biti predstavljena naš portal Geosrbija. Koleginica Marina već pričala o njemu, ali samo da prikažem prosto koliko je to jedan značajan projekat koji je razvijen projektima Svetske banke. Taj portal sadrži 240 setova podataka. Vremenom će se možda dodavati još i ovaj projekat na kome ona i ja radimo ima za cilj da vidimo na koji način te setove podataka možemo najbolje da iskombinujemo da bismo ih predstavili investitorima ili da dodamo nove. Jasno. U prethodnom kvartalu Geosrbija je imala 10 miliona unikatnih zahteva i 120.000 unikatnih korisnika, što je samo još jedan ovako pokazatelj. Naravno, on se razvija iz dana u dan. Zanimljivo je koliko je neki naš domaći srpski proizvod postao toliko vidljiv u svetu. On je bio i predstavljen na prvoj konferenciji za geoprostorne podatke Ujedinjenih nacija, na konferenciji Internacionalne asocijacije geodeta, gde je Srbija uzela učešće sad u februaru u Vijetnamu. Tako da se nadamo da će ovo da se nastavi kako uspešna saradnja, tako i razvitak geoportala. Ovoj delegaciji Gvajane će takođe biti predstavljen rad na masovnoj proceni nepokretnosti, što je generalno deo reforme naše masovne procene nepokretnosti, kao i rad na adresnom registru.
puno posla, takav stičem utisak i novina kada Republički geodetski zavod u pitanju, a i komunikacije i saradnje sa kolegama iz čitavog sveta. To je nekako zaključak, a mi imamo ovde puno da radimo. Marina, kakav vam je negde viđenje u budućnosti? Da li, evo sada kada govorimo o tom preciznoj mogućnosti da jednim klikom zapravo vidimo sve šta se dešava, šta se gradi, u kom trenutku. Da li ovo je takođe jedan od dobrih načina stajanja na putu nelegalnoj izgradnji kada je čitava Srbija u pitanju? Pa naravno, naravno, mislim da je to generalno i cilj stati svim takvim poslovima, jer vi kada imate jedan transparentan način komuniciranja, gde vam je sve pregledno i gde je sve vidljivo jedan kroz jedan. Znači, takvim nekim stvarima je ovo, više ne, nije više moguće lov u mutnom, kako kažu. Da, upravo tako, da. I evo sad, mnogobrojnim izmenama mi zapravo sada opet tim jednim klikom u Republičkom geodetskom zavodu, kada želimo da kupimo novu nekretninu, o tome smo pričali sa vašim kolegama, mi zapravo možemo u svakom trenutku videti koje su opterećenja na određenoj nekretnini, da li je sve regularno, i tako onda izbegavamo svu onu varijantu da budemo prevareni ili uopšte mi da razmišljamo o nekoj prevari. Puno tako zaista novina koje su važni. Puno vam hvala na vremenu koje ste odvojili za gledalce studije B, što ste nam javili ovako važnu stvar. Hvala vam što ste pozvali. Uvijek je zadovoljstvo, to činimo utorkom. Pozdravite prijatelje koji stižu iz Gvajane i bit će nam zanimljivo da čujemo šta su nekako zaključci ovog zajedničkog iskustva i razmene iskustava po njihovom odlasku. Ukoliko bude bilo mogućnosti, bilo bi lepo i da ih ugostimo ovdje kod nas u programu, koliko budu bili u prestonici. Puno hvala što ste bili ovo jutro tu. Hvala.